Nedelja 10 ujutru. Sanjivo se rastežete u krevetu, još uvek mamorni od subote uveče. Po ko zna koji put kritikujete sami sebe, kud ne kupih kafetin. Uključujete televizor, mislim, šarenica vam uvek pomaže da dođete sebi. Kad ono na RTS-u, Vučić. Pink, umesto Jovana Jeremić, Vučić. Studio B, možda imaju dečiji program, ne? Vučić. Happy, možda ima nešto o Putinu, za malo, Vučić. Prva, možda istina i laži, a ne, samo laži. One kanale za odrasle ne sme ni da puštam. Šta ako i tamo? Stvarno nema ni jedan kafetin. Juče sam imao 5 razgovora sa zapadnim predstavnicima, od jutros 3 razgovora plus razmene poruka sa svima. Korektne, nekorektne, kakve hoćete. E, možda vam ovo izgleda čudno, ali njemu je ovo upravo bio godišnji odmor. E, ima i snimke sa letovanja, evo, pogledaj. Mnogo lepo bilo, kratko, ali sadržajno. Napunio baterije za godinu dana i sad može da nastavi. Šta god da su nas zamolili, uvek smo pronalazili rešenja. Trudili se da popravljamo svoju poziciju. Raduje se naš narod i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Kragujevcu, i u Nišu, i svuda, kada vidi da popravimo negde poziciju, kada vidi da se čuje naš glas, kada vidi da nismo samo mi krivi. Ma kako se ne raduje narod? Veseli se srpski rode zbog popravljene pozicije i slobode. Ja bih čak predložio da se organizuje i doček popravljene pozicije. Terasa Skupštine grada, svira, ne znam, Amadeus Band, da nam se obrati pozicija, da narod i lično vidi koliko je popravljena. Bravo, bravo, bravo! A nakon lepih vesti, predsednik se vratio na glavnu temu, ribanje Euleksa. Da vršite lažni monitoring, da mi glumite budale tamo na administrativnoj liniji, da govorite, ja izigramo Vinetua i žalosnu sovu, pa smo videli trag čizama u blatu, i ne znam ni ja, videli tragove sendviča. Evo, ne izigravajte budale. E, pa evo, ovo je okej za nedelju ujutru. Vinetu i žalostna sova prate tragove sendviča. Mislim da je ovuda prošao kontramiting. Hej, eno ga Bizon, hajde njega da upitamo. Kapirate, Bizon. Ja sam sebe izložio lično. Svemu od trenutka kada ovakve stvari govorim, nemam nikakve snove. Raspršili su ih u param parčadi da sam ih malo imao. Više ih nemam. O, kme, kme, plaćem. I prekinite sa tim neslanim šalom. A zašto da prekinemo? Narod voli naše neslane šale. Već 10 godina. Prekinite sa tim neslanim šalom. Ko, kad bismo mi vama rekli, aj prekinite više, svaki dan se obraćate naciji. I prekinite više da mi, ako možete da... Ne govorite dok govorim. A dobro, možete vi da ne govorite dok ja govorim, dok vi govorite. Ako ste već došli ovde, imate pravo da čujete, prekinite dok ja govorim. A nisam ja došao kod vas, vi ste došli kod mene i zauzeli mi sve kanale. Što ja imam neprospavanu noć i 10 razgovora, ne vi. A imam i ja neprospavanu noć, od komaraca. Evo, evo. Niti znate čime se preti Srbiji, niti znate kakve druge probleme imamo. A znam da imate probleme, delujete. Zato za malo poštovanje, molim. Izvinjonje. I evo ga, opet ode na kraći odmor. A samo pogledajte ovaj Eulex u izveštaju o monitoringu. Ovom olovkom bi gađao svakoga ko je doveo taj Eulex. I ko je tražio da oni dođu. A zna se koji su to stručnjaci radili. Nedelja 10 ujutru. Potresna ispovest jednog čoveka. Duboko razočaran, sa snovima raspršenim u param parčad, on uzima olovku, ej, možda baš onu dragu uspomenu što mu Trump poklonio, i baca je na te neke. Ti neki u fazonu, druže, šta ti je, brate, koliko imaš godina? 6? Pa šta je sledeće? Duvaljka, pa papirić u oko, puk, ne znam, indijanska vatra, ko Vinetu i žalostna sova, šta? I ovim stručnjacima koji me zivkaju svaki bogovetni dan, samo da poručim, rešite ove probleme sa svojim čedom Aljbinom Kurtijem, pa me onda zovite ponovo. Lepo vi to rešite sa svojim čedom, pomilujte ga malo po glavi,
ili ga lupite po dupetu, kako god hoćete, vaša beba, vaše čedo, radite s tim šta hoćete, mene obavestite kad ste završili svoj posao. Čekajte, čedo i beba? O kome sad priča da ga ljuljaju i po dupetu? A, čedo je Kurti, ujedno i beba, i Kurtija treba po dupetu. A, dobro, verovatno je to i highlight ove konferencije. Mislim, možda nije bilo baš toliko hitno za nedelju ujutru. Šta, obraćanje predsjednika Republike na temu Kurtija po dupetu. Au, to moram da gledam, ej. Navijem sad ko za Jokića da se ne uspavam slučajno. I verovatno, nakon ovoga ništa bolje ujedno i gore nije rečeno. Šta ima? O, ajde. Posebno vođe Srba sa severa su uvek kriminalci. Ubice, narkodileri, lopovi, ovakvi, onakvi, svi. I onda pravite pogodno tle. I onda ovo možete da radite. A ja vas pitam, šta je optužni akt protiv ovih ljudi? Čuveni kriminalac Lune, kriminalac ti tata. I tebi Svećija, i tebi Kurti, i svima vama. Sram vas bilo. Pošto u optužnici ne piše ništa. Dakle, da sumiramo ovo nedeljno obraćanje predsjednika. Kurti je beba i treba ga po dupetu. Tišina tamo gađaću te olovkom i tata ti je kriminalac. Možda se moglo još ići i sa moj tata jači od tvog. Jedva tri sve što kažeš to si ti. Kurti ima vaške. Ha, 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 ha. I naravno za Kurtija jedan. Samo da ga naduvamo. Znate kuda ovo ide? Da, tuda ide, da. No, neće nešto, čekaj. Evo krenulo. Saopštio je predsjednik Srbije na 11 televizija u nedelju ujutru. Zaklopit ću sad malog. Opa.